Twilight, draga, kako si uspela da dospeš tu? Spike i ja smo pokušali da pratimo uputstvo najbolje što smo mogli. Možda ipak nije trebalo. Izvini, Applejack, ali nismo ni počeli da ih hranimo. U redu je, Twilight. Dali ste sve od sebe. Izgleda da Lista nije mogla da podnese moje odsustvo. Barem ste vas dve provele malo vremena zajedno. Da, to je sigurno bilo opuštajuće. Pa, ako je gledanje kako Applejack popravlja cevi opuštajuće, onda da. Ali zašto niste išle na spa tretman? Ispostavilo se da je Ponyville Spa imao par tehničkih problema sa saunom, a neko je odbio da se opusti dok ih nije popravio. Izvinjavam se, ali nisam mogla da trpim da gledam kako se muče sa problemima za koje nisu ni znali da su tu. Nekako su navikli na to da im gomila ponija zauzima prostor i pravi gužvu. Potražila sam uzrok problema i morala sam nešto da preduzmem. Ponekad obične stvari mogu puno da zakomplikuju život. Bilo da je to pukla cev ili previše pranja veša. Ne može se raditi sve po starom i očekivati drugačiji rezultat. Mislim, to bi bilo potpuno nelogično, zar ne? Ne mogu da verujem kako ti ponekad previše rada zapravo pogoršava stvari. Mislim, moguće je da se zaglaviš u rutini u kojoj ne primećuješ da radiš gomilu nepotrebnih stvari, ali nikako ne mogu da uvidim kako. Zašto zurite tako u mene? Jesi li sigurna da je sve što si uradila stvarno potrebno za obično hranjenje svinja? Molim? Naravno! Zašto bih radila da nije? Ova kapija je toliko škripala da su svinje bežale i odbijale da se vrate. Zato je otvorim i zatvorim da im pokažem da je bezbedno. Ali kapija više ne škripi. Naravno da ne. Odavno sam je popravila. Onda sam shvatila da ih treba uplašiti ako hoću da ih poteram. Ne izgledaju mi uplašeno. Pa nisu, navikle su se. Zato sam počela da izvodim kokošiju igru. Da im pokažem da će im kokoške pojesti hranu ako one neće. A kad si kokoška, onda ne možeš da otvoriš kapiju. Presipanje iz kofe sa hranom u korito mi je slučajno uspelo, pošto sam je jednom greškom ostavila tamo. Applejack, čini mi se da sve što radiš da rešiš probleme kojih nema. U pravu si. Izgleda mi da si se ipak zaglavila u nepotrebnoj rutini. Pitam se da li sam isto radila i sa ostalim poslovima. Pa, jedan je način da to otkrijemo. Hvala vam svima. Izgleda da sam se toliko navikla da radim stvari ovako da nisam ni shvatila da nema potrebe za tim. Prijatelj koji te sa strane posmatra ume dosta da pomogne. I da nam nije propao dan u spa centru, ne bismo ni uvidjele problem. Sad, kada si završila sve svoje zadatke pre vremena, šta ćeš sledeće da radiš? Mislim da imam par ideja.